Zdravo svima, zdravo YouTuberi. Danas ćemo mi igrati Clash Royale sa mom drugarom Matijom. Pozdravi se, Matija. Ej, zvuk. Evo mene, ljudi. Znači, dupli gameplay. Znači, what the fuck, zašto imam zvuk? Ok, on se malo tu zezna. Danas ćemo mi igrati Clash Royale. Evo to, isključio sam. Clash Royale. Znači, ja sam opet Pain. ćemo igrati Crown Duel Challenge. Napiši snima se, bre. Čekaj da kažemo Ja sam Pain, ako niste znali. za JT. Znači, ja sam... Danas ćemo... Pain. Da, danas ćemo sad igrati... Draft challenge. Da. Ajde, jesi spreman, Mate? Jesam. Šta? Post Pain Games. Što me ne pozdravlja? Ajde, dobro, ajde. Ok. Snima se tam, pišem. Ajde, jesi spreman? Se. Ok, ajde, krećemo. Ajde, krećemo. Ušli smo u battle. Evo. Aha. Ok. Šta imaš? Ok, ja biram njega. Graveyard ili gomio. Ja ću Graveyard. Witch. Ok, dobra karta. Dobra, legendary karta. Čuti me? Viš pokušavam Ljudi. Lele, 2 sekunde su mi samo stale. Ok, ajde. Ne faza mainera. Ništa. Ajde. Ja sam Pain, ako niste znali. Da, on je, ja mislim, I ja bolje od imam mene. YouTube kanal. Ha? I ja imam YouTube kanal. Nisam Izvini, malo mi baguje, ali ne vidio vidim. sam. Baby Dragon puca meni princa. Okej. I udara princ. I ona... Slučajno sam stavio, Nemam odbranu, moramo bacim Royal Ganta. malo mi Pazit baguje. ćemo do log. A meni... Jao. Fuck. Zaz. Iš. Dobro, jedan, Ok, dobro si, well played. jedan, ja pa te jedan. 1-0 za mene. Ok, evo sad ćemo učiti. Opa, baguje. Nisi loš, Mate, znaš li ti to? Ne, se loš sam be. Nisi ben. Vič. Viče. Okej, ali... Kako ti nisi Baby Dragon? Nije udario Baby Dragon. Dab. Oh, fuck. Ja sam bacio do log. Lele. Kudi ćemo tamo? Oh, 1-1. Poison. Ja zovem Poison, ne znam ja zašto. Poison. Poison. Zove ga Poison. Što samo šalješ ti lajkovi? Ako želite sa mene da vidite video i bacite like na video i priplatite se na kanal Dado, ako još niste. Jel da, Dado? Da. Puno bi mu značilo, jel da? Tako da... Evo, čekamo. Okej, Baby Dragon je živ. Ima Baby Vič. Dragon. Sada bacim malo princa. Okej, on je bacio princa. Ja ću da Failao sam bacim... do log, tako da bacim... Lele, nije si failovao do log. Vidim da će ovdje biti 2-1, hoće da me pobedi. Ne znam. Ja failao sam Vič. Kako si failovao vić kad si me već pobedio? Bacio sam majmura. Što si bacio ovdje? Ne znam. Ti baguje? Ne. Meni ne bag. Okej. Evo, play. I on je pobedio za danas. Ja. Čali radimo drugi meč. Pa ajde, drugi meč. Aj sad udvojereni.
Hoće Pain protiv mene da se bori ovaj lik. Meni su čitala, tebe nije. Okej. A dok ja snimam, to mi Da. treba problem. Sad svi misle da ja snimam, zato pa što on snima ovo. Aha. Ok, Ja imam- ajde, friendly. Ja imam isto konto Frederi. Ne znam kako da uzem, dajem. Ja Sparky. Ovo je najteža odluka. Zapili Dulog. Dao sam ti kombo jedan da uradiš, ali ajde. Dark Prince. Okej? Dobro, kartice. Sam izabrao. Dobro, Kako ti si level 7? Nisam mislio. šta ti imaš? Je pa level 7. Hvala za nju. Okej. Za Princess? Loš ti bacio što sam gotov, malo... Šta be loše sam bacio, ništa Ne, nisam loš loše. ti mi dao. Pilao sam. Šta si failao, šta baš? Možda se ti zove. Princess, Inferno Dragon. to mi je dao. Bacit ću snajper. Šta sad baš? Ne I pobudim. bacio sam Princess kad je išao do log. Mama, to nemam da mi bacio lideri. Može, Golden Hat. Izgleda pojačam zvuk. A sad se pojača. Ako nas čujete, to mogu dobro, tako da... Ako mene ne čujete, baš sam vidio. Baš je par zeleno. Malo mi baga, ljudi. Okej. Nemojte da zamirite. Opa, šta ti se... Stvarno si failao taj lijek. Zakači Tower Sparky. Tako da zakačem tamo šparku. Što puta, to bravo. Sad ćemo Dark Prince. Pu. Lele, Dark Prince. Ti Dark Prince, to da radi. I 225 Mate, ja mislim da trebaš ti malo jače da pučiš nego. Čekaj da smanjim malo. Ajde! Dark Prince ćemo baciti ljudi. Lele, kako si mi Bacao. zezno Wizarda. Bacit ćemo Pinjo Porde. Če me pobediš. Bacit ćemo Zap. I Princess uzima drugi hit. Malo. Dobro se radi, zajedno. A on je bolji od mene ako niste znali battlima, ali u ovim challenge-ama nije dobar, ali da? Da. Da, A nisam. bolji je u battlima, obično, ali da. Da, volim ovaj challenge. Ali onako sam loš. Ali volim opet Ajmo za ovaj treće, ajmo challenge. treće. Ajde. Vidite, ovaj klan mnogo je dobar, znači, nevjerovatan je. Koliko je aktivan, vidite, skupili smo 10 do 10, pokaži. Da. Da ću im Ovo je pokažem. Pain. Ajde da se borim protiv ovog Paina. Da, pa ti se bori ako hoćeš s Hoćete- neke druge. Pa mogu da se borim pa da gledamo. Ti će gledaš, ajde. Čekaj, ja. Ajde. Sam. Ja ću se borim. Ja se borim. Čekaj da vam kažem ovi da ja snimam. Da, pa da, snima se. Sparke smo dobili. Okay. Uđi u meč. Ok, što se ajde da borim. vidim ko će da radi battle. Dobro, idete u battle. Možda mi gledaš. Ako nema niko, uđi u moj Da, dobio sam klon spell, mogu klon spell Sparke. Super. Ok. Bacamo fireball. Ja. Ok, vidimo da neko neće na... Uđi i gledamo, da me gledaš. Hvala što ste gledali ovaj video. Ajde. Vidimo se u sljedeći put. Zvok, ajde. Pozdrav za vas, kaže Mateja pozdrav. Bokil, pozdrav, ajde. Ćao. Ćao.